Umetnički savet galerije za Sedo. Imamo planirane 24 izložbene postavke što se našeg programa tiče, a svakako ćemo opet izaći u susret svim institucijama u kulturi sa kojima postoji već ta lepa saradnja. Dakle, Narodno pozorište će obeležiti neki svoj jubilej sa izložbom pozorišnog kostima. Isto tako, Andrej Jovanović će imati izložbu fotografija na temu kostima. Muzej Ponešve će takođe u toku naredne jeseni imati jednu izložbu, tematsku izložbu. Istorijski arhiv očekujemo neku njihovu sa istorijskom tematikom, a sve ostalo je, da kažem, naše. Nama će biti centralna izložba, majska izložba umetnika Piroćanaca, koja je 10. jubilarna po redu. Tu će učestvovati ne samo umetnici Piroćanci koji živi i rade ovde u gradu, nego i gostujući koje mi pozivamo, i uskoro će uslediti poziv za ovu izložbu. Imamo takođe tradicionalni dečiji likovni salon koji uvek izazove neku posebnu radost i unese živost u prostor galerije. Takođe mogu da najavim jednu zanimljivu izložbu, nadam se da će biti treći festival Pirotskog ćilima. Petar Vujošević ima jednu tematsku izložbu, mozaika, sa temom pirotskih šara. One su u osnovi, dakle, to je mozaik na jedan drugačiji način. To će biti u toku leta. Ovu godinu započinjemo sa izložbom slika u tehnici akril na papiru. U pitanju je Ana Cvić. Mi smo je imali pre neke 5-6 godina, ovde je bila već u Pirotu, ali sada ide sa novim ciklusom. Iza toga je Adel Faris, takođe jedna zanimljiva pojava u likovnom svetu, i to će biti u februaru mesecu. I sada da ne nabrajam sve one autore koji će biti u ovoj dinamiku, tek radimo, znači znaće se sve do kraja godine koje izložbe će biti. I svakako učinit ćemo mnogo toga da ovaj prostor opet dobije na nekom svom kvalitetu u smislu uslova. S obzirom da je sada fasada urađena na galeriji, moramo da razmislimo i o novim nekim panoima, kako će to vizualno izgledati, uopšte prilaz galeriji. Imaćemo muzičke neke programe, i prošle godine smo imali saradnju sa muzičkom školom iz Pirota, sa koncertima dece. To, kažem, uvek ćemo sa tim učestvovati i ovde i u ovoj godini. I u hodu će se rešavati određene stvari i programi, znači tu smo otvoreni za saradnju sa, pre svega sa institucijama kulture, a i sa gradovima sa strane. Imamo u najavi izložbu iz Leskovca, tematska izložba iz Leskovca, dakle saradnja sa drugim muzejima i galerijama. Imamo i poziv za učešće da naša galerija bude učesnik na izložbi u Novom Sadu, sa kolektivne izložbe umetnika Piroćanaca. Opet imamo poziv i za Leskovac i za Čačak. To ćemo videti u toku godine gde i kako imamo prostora. Sve zavisi naravno od finansija i od podrške i od potpore.